Dobar dan, poštovani gledaoci, ovo je emisija intervju u produkciji Balkan Info. Moje ime je Marko Jeremić. Naš današnji gost je fitness ekspert, gospodin Marko Nikolić. Marko, dobar dan i dobrodošao. Dobar dan, hvala što ste me pozvali. Marko, poznat je onaj tvoj snimak gde vučeš avion, onako, jedan od tih motivacionih snimaka, i to je onako odjeknulo u javnosti. Koliko je to, je to zaista si vukao avion ili je to neka montaža? Šta si time teo da poručiš? Pa nije montaža, zaista sam vukao avion, a hteo sam da poručim ljudima da je sve moguće ako u nešto veruju. Znači, nije bilo povezano samo sa nekim fizičkim vežbanjem, samo sa snagom svog tela, nego mogu da kažem da je tu bio uključen i um. Tako da se snagom uma postiže sve u životu. A čekaj, koliko je težak taj avion bio? Kako si to ipak uspeo? Ono? Za težinu ne znam, ali znam da je bio težak. Mislim, avion je avion, automobil je automobil, tako da nije igračka. Da. Tako da je, mogu da kažem da je izuzetno težak. Bile su neke priče da je to zapravo samo, kako se to kaže, onako ljuštura, da su ispraženi bili delovi, da je to neka vrsta varke. Ima li tu neke istine, nečeg? Pa nema, zato što je taj avion pripremljen za skokove. Tako da, ono, dok smo mi snimali taj, da kažem, dok smo radili te kadrove, padobranci su se spremali u jednom drugom delu sale za skok. Tako da sam ja... Nisu jedno... mogli da polete na praznom. Ja sam izvukao avion i oni su krenuli, ono, ušli u avion i ono, avion je poleteo. A kad smo kod aviona i kod, jel, takvih stvari, naravno kasnije ćemo govoriti o tome zapravo šta ti radiš i samoj suštini, da li si ti imao, recimo, nekad ambiciju u životu da budeš pilot ili da se, da uđeš u neku vojnu jedinicu ili nešto slično? Ovako, moja porodica, familija su skoro svi vojna lica, tako da ja vučem neki taj vojnički duh, da kažem, i disciplinu, i kao klinac sam voleo da odem u legiju stranaca. Tako, bio sam baš ono zagrižen za specijalne jedinice i ono, stvarno sam obožavao sam da gledam ljude u uniformama, teo sam da budem čak i policajac, i onda kada sam napunio 18 godina, teo sam dobrovoljno da se prijavim za legiju stranaca. Mislim, dobro, u tom vremenu, u tom periodu, škola mi nije, da kažem, išla od ruke, bio sam malo neozbiljan, malo su me vukle neke druge stvari na stranu, tako da sećam se baš perioda kada sam našao neki isečak iz novina i sekao sam kao potrebni ljudi za legiju stranaca, tako. Gledao si onaj verovatno čuveni film Legionar. Da, naravno, da. Tako da sam ja sačuvao taj isečak, ono, ostavio u sobi i moja majka je našla taj isečak i uplašila se. Onda se ja vraćam, jedne večeri, vraćam se iz škole, ono, dođem kući i ono, vidim svi ovako oko stola, moji rođaci, ono, vojna lica, pukovnik, potpukovnik. Ja gledam, rekao, šta je sad? Štab, da. Ja kažem, šta je sad ovo, šta se sad dešava ovde? Zašto su sad došli? I moja majka kaže, sine, sedi, kaže, gde ti planiraš, kaže, da ideš? Ja kažem, ne planiram da idem, došao sam iz škole, kao, ne razumem. Ne, ne, kaže, ti planiraš negde da ideš? I onda ona, ono, stavila se to, taj članak, i kažem, ja sam se zbunio oko, gledam i ne znam šta da kažem. I onda su mi, ono, držali neko, kao, predavanje, ono, da kažem. I odustao sam od te zamisli, tako da nastavio sam, pošto tada sam igrao fudbal, počeo sam da se bavim ozbiljno fudbalom od svoje 10. godine i to je to. Ali samo da te zadržim, pričat ćemo o tvojom detinjstvu nešto kasnije, ali da te majka nije tad sprečila i porodica koja je sedela tu, da li bi zaista otišao u legiju stranaca? Pa mislim da bi. Mislim, ne znam, ja sam osoba koja želi da proba sve u životu, mislim, ne baš sve, naravno. Nešto što je loše nikad ne bih probao, ali nešto što, da kažem, što se meni sviđa, pošto sam zavisnik od adrenalina, obožavam akciju, znači obožavam trening, obožavam opasne stvari, tako da, naravno, mislim da bi se prijavio. A da li si razmišljao, recimo, da odeš na konkurs neki za SAIP, TJ? Jesam. Pa ništa, odustao sam, bio sam u vojsci. Znači, posle svoje 18. ne, posle završetka srednje škole, prijavio sam se za dobrovoljno služenje vojnog roka. Znači, bio sam na obezbeđivanju administrativne linije sa Kosovom i Metohijom. Tako da, naravno, ponovo tu su bile neke priče kao, ma nemoj tamo da ideš, završit ćemo ti, bit ćeš negde na nekom lakom mestu da sediš sa nekim pukovnikom, da piješ kafu, da mu kupiš novine i tako dalje. Ali nisam hteo, znači, ono, insistirao sam tako da sam bio po srpskim bazama, da kažem, obišao sam sve moguće baze, znači, na onoj administrativnoj liniji sa Kosovom i Metohijom.
bilo mi lepo, znači to je jedno veliko, dobro, životno iskustvo, što se kaže, to je bilo, mislim, 2005. 2006. sam bio, onda, da, ne, 2005. 2006. Znači, ono, 18. godina. Bio sam najmlađi, bio sam najmlađi u vojci, ali ispod kao da sam najstariji tamo, zato što sam bio totalno lud, ono baš kao, motivisan, da. Jednom si izjavio baš, apropo toga, da sve što radiš, radiš zaista ono 100% maksimalno, da nikad ne radiš na pola stvari ili kad ti se nešto baš... A evo, kad si već to pomenuo, te pitam, u kakvom su stanju te, iako nam ovo nismo planirali kao temu, ali lepo što smo se dotakli, u kakvom su stanju naše te baze vojne dole na administrativnoj liniji? Šta si video, recimo, iz tog iskustva kad si služio vojni rok? Pa interesantno je. Znači, zato što sam, hteo sam da idem, da vidim kako je, mislim da dobijem to neko još bolje, lepše životno iskustvo, to je kao u filmovima, da kažem. Znači, baš sam video te baze po onim filmovima, oni psi, ono, sve one žice, ono, svi oni uniformisani ljudi, ono, spremni i tako dalje. Ono, iskreno, oduševljen sam bio zato što sam voleo to. Znači, voleo sam iskreno i drago mi je što sam oslužio vojni rok, drago mi je što sam se dobrovoljno prijavio. Znači, zato što sam veliki patriota, volim svoju zemlju, naravno, kao i moja porodica, naravno. Svi moji rođaci, tako da... To je to. Zdrav patriotizam, naravno. A reci mi, jeste imali neke, dok si služio tamo vojni rok, jeste imali neke probleme dole s Albancima, sa Kosova, ili bilo tamo nekih trzavica? Nismo. Nije bilo, znači ne sećam se da je nešto bilo. Znam samo da su neki, ne znam ni ko su, ni šta su, ušli su na teritoriju Srbije i krali, dakle, da, krali, da, to je svakodnevnica, da, i onda su ih jurili, kao stanite, šta radite to, i oni... kamioni, pšu. Da, znači klasično, ono, to može da bilo da. Iz Srbije da dola. A reci mi, kako ste gledali ostali ovi tvoji vojnici, drugari, da kažem, tamo u bazi, s obzirom da si bio tako mlad i to, verovatno, ajde da kažem, onako, nekim žargonskim jezikom, bio si onako napaljen na vojsku, na sve to. Kako su oni posmatrali tebe? Pa, kako da kažem, mislili su da sam Rambo. Ono, došao je Rambo, bio sam kratko ošišan, mislim, još malo kraće od sada ove trenutne frizure. Baš sam, voleo sam to, znači, voleo sam, baš uživao sam u tome, znači, ono, konstantno sam slušao svaku moguću obuku, naučio sam svako moguće naoružanje, mislim, da baratam oružanjem, znači, kako teorija, tako praksa, i to je to. Evo jedan naslov, recimo, koji sam pripremajući za ovu emisiju izvuka posvećeni tebi, kaže: Marku Nikoliću ni američki marinci ne smeju da izađu na crtu. Baš apropo ove priče oko vojske i toga. Da li su ti američki marinci bili na neki način ovako, da li su te motivisali? Kada sam bio klinac, jesu, zato što su radili izuzetno dobar marketing. Da, na filmovi. Marinci, filmovi, ono ludilo, oni skaču u onim okeanima, nose one balvane i tako dalje, oni spremni i sve namazani uljem. Mislim, to kao klinci, ono, Jean-Claude Van Damme, Sylvester Stallone i Schwarzenegger, tako dalje. Ali poslije kasnije sam shvatio da nije to, mislim, to je samo neka šminka i to, znači, ono, visok budžet, dobro naoružanje, ali ne mogu ništa da kažem što se tiče same spremnosti tih ljudi, tako da, iskreno, mislim da smo mi Srbi mnogo spremni od svih njih zajedno. Pričat ćemo o tome kako smo, ali od njih se čini mi si ukrao to, baš visoki budžet, dobar marketing, jer i sam imaš odličan. Naravno, tako je. Evo ovo smo, pitao sam te pre početka emisije, da li možemo da kažemo da je tebe na neki način katapultirao Instagram zapravo, Instagram mreža, ili to nije tačno? Pa jeste tačno, odradio sam izuzetno dobar marketing, naravno i video sam da me ljudi vole, što se kaže, i nastavio sam sa tim marketingom. Iskoristio sam svu medijsku pažnju, naravno probio sam medijsku blokadu. Bilo je izuzetno teško zato što sam u početku morao da kažem, da molim i da ubeđujem ljude da me puste, da kažem ono što imam, da poručim ljudima ono što imam, da im malo razvijem svest o nekim stvarima, nekim dobrim, zdravim stvarima, tako da to je bio neki težak početak. I naravno, sve je krenulo svojom uzlaznom putanjom i naravno počeo sam da napredujem sve više i više i to je to, znači ovo. A koliko, recimo, ti normalno tako izgledaš, propagiraš zdrav način života, vežbanje i tako dalje, a koliko je bitan taj zdrav duh zapravo pored fizičke spremnosti?
Pa mnogo je bitna motivacija pre svega. Znači, motivacija zajedno dolazi sa svim ostalim stvarima koje nas okružuju. Tako da, ako čovjek nije dovoljno motivisan, znači, uvek pričam da ne može ništa da uradi u svog života. A Marko, šta je potrebno da čovjek prelomi u svojoj glavi, recimo sad neki prosječan student u Beogradu ili Nišu ili nebitno gde, onako koji se jede, ne znam, brzu hranu, ima neke svoje obaveze, šta je potrebno da on kaže, sad ću da uzmem život u svoje ruke i da krenem baš tako da vežbam, da... Pa ovako, svi oni bi htjeli nešto odmah i sad, ali nisu svesni da je potrebno proći jedan određeni proces kako bi došli do cilja. Naprimjer, i ti sam znaš koliko je teško da jedna osoba napreduje, šta je sve potrebno da bi došla do nekog cilja. Znači, svi moramo da krenemo od samog starta. Naprimjer, ja to povezujem sa nekim velikim stepenicama i sad, na primer, što se tiče mog iskustva i mog, da kažem, početka, zapamtio sam svaki mogući stepenik na koji sam nagazio. To znači da bilo je mnogo teško i shvatio sam da čovek mora da ide stepenik po stepenik, korak po korak, da bi došao do cilja. A one osobe koje bi htjele, na primer, da se teleportuju do cilja, pogledaju gore, i kažu, opa, sad smo, znaš, na vrhu, znači, te osobe ne postoje, znači, te osobe nisu svesne da su sebi, da kažem, zacrtali da nikada ne mogu da budu uspešni ljudi, šta god da žele, znači, ne mogu ništa da ostvare. Znači, ako čovek samo pogleda gore i ako kaže, čoveče, ja ovo ne mogu da uradim, mnogo je teško, znači, u tom trenutku, ako to čovjek kaže u sebi, znači to je ta podsvest koja je u nama, koja nam ne dozvoljava da mi napredujemo. Ako mi sebi kažemo, bit ću uspešan, postaćemo uspešni. Ako kažemo, ja ovo ne mogu da uradim, sigurno ne može ništa da se desi. Znači, ne može da dođe do neke promene. Znači, uvek da je... Ali kako ti ubediš tog čoveka koji tebi dođe, onako, on bi hteo, na primjer, da ne znam, izgleda kao ti, da se osjeća tako dobro, ali ima neku tu prečagu u glavi ili, ne znam, nazovi kako hoćeš, i kako ti njemu sad usadiš, možeš to, mislim, kako da ga motivišeš, zapravo? Verujem ja da on dok tebe sluša u tom trenutku bi jeste, kaže tako i tako, posle prođe 10 minuta, a on se vrati u svoju svakodnevnicu. Ovako, sećam se dok sam bio, radio sam jednu, imao sam praksu u medicinskoj školi u Vranju, pošto sam rodom iz Vranja. I sećam se dok sam držao časove fizičkog srednjoškolcima. I sad imali smo čas gimnastike i onda sam stavio onaj kozlić i rekao sam kao student, učenicima, kao ajde sad da preskačemo kozlić. I onda sad dolazili su naravno neki učenici koji nisu mogli da preskoče kozlić. Znači, ne da nisu mogli, nego su se uplašili. Znači, oni nisu znali, ja sam znao da oni mogu to da urade, ali oni nisu znali. I teo sam samo da ih uverim da oni mogu to. Znači, onda sam uporedio taj kozlić sa životom. I rekao sam, ljudi, ako budete preskočili ovaj kozlić, znači, vi ste napravili jedan korak napred. Napravili ste jedan korak napred. Oni su me gledali i nisu razumeli šta sam hteo da im kažem. Kažem, sad ću da vam objasnim. Znači, zamislite vi ne možete da preskočite ovaj kozlić. Da li ste vi svesni kada budete završili srednju školu, kada budete završili fakultet, znači, da li ste svesni šta vas čeka u životu? Znači, ako vi ne možete jedan običan kozlić da preskočite, da li vi mislite da možete da budete uspešni u nečemu sutra? Onda su me oni gledali. Kažem, daću vam sad sledeće objašnjenje. Sećam se mog profesora, on i dalje predaje dole na fakultetu u Leposaviću, Saša Ilić. Sećam se kada jednom rekao, šta se dešava ako vas poljuri jedan pas? I kaže, a vi ne možete da preskočite neku ogradu ili da se uhvatite za neko drvo. Kaže, ako to ne budete uradili, uješće vas pas. A jesi uspeo te devojke? Naravno, ja sam, preskočili su svi do jednog, znači Nijedan baš nije ostao da nije uspeo? Nijedan nije, znači možda, mislim da je jedan nije mogo da preskoči, ali ne zbog toga što nije smeo, nego stvarno nije mogo zbog telesne težine, znači bio je prekomerno gojazan, tako je, i nije mogo nikako da preskoči. Tako da popričao sam posle sa njim, dao sam mu smernice šta treba da radi i kako treba da radi,
da skine te suvišne kilograme. Popričao sam sa njegovim roditeljima, tako da mislim da sam ga usmerio na pravi put. A kako objašnjavaš ti taj strah kod ljudi? To kad kaže, to je, ajde, naveo si odličan primjer Kozlić, ali generalno kod ljudi da iskorače iz svog nekog konformizma, da naprave taj iskorak. Oj, pre nego što odgovoriš, ja koliko shvatam, ti moraš da budeš ozbiljan i psiholog radeći sve ovo što... Pa naravno, svi mi treba da budemo do nekle dobri psiholozi. Znači, svi mi moramo da naučimo na koji način treba komunicirati sa ljudima. Na koji način se treba obhoditi sa ljudima, kako da dopremo do tih svih ljudi. Znači, na koji način moramo da vidimo i da osetimo kako razmišljaju, na koji način razmišljaju, po načinu kretanja, pokreta ruku, pogled, način oblačenja. Znači, mi moramo da budemo ti ljudi koji moraju da nauče kako da priđu nekoj osobi. Znači, nismo svi mi isti, svi se razlikujemo u mnogim stvarima, tako da naučio sam to, mislim, godine iskustva i učenja su od mene napravila takvu osobu da ja, mislim, ne mogu da kažem stopostotno da mogu da provalim svaku osobu, da mu čitam misli i da vidim šta otprilike on misli i kako dalje, šta dalje. Tako, ali do nekada sam, da kažem, usavršio sam se u tom pogledu, naučio sam kako treba sa ljudima. Tačno znam da li nekoj osobi treba pokretač i da li, ili nekoj osobi treba, da kažem, kritičar. Jer, na primjer, nekoj osobi... Kako misliš kritičar? Pa, na primjer, nekoj osobi smeta ako mu kažeš, ma, od tebe ništa neće biti, ti ne možeš ništa, ti si nesposoban. Znači, to osobi to smeta i... ta osoba nikada ne može na taj način da uspe. Znači, a neko osobi, na primjer, to odgovara. Takva sam ja osoba. Ako, na primjer, meni kažeš, ma ti ništa nećeš da budeš u životu, to je, kako da kažem, ta osoba, tako je, znači, ta osoba je upravo meni dala vetar u leđa. Znači, iskreno, kakav je današnji svet i šta se danas dešava u svetu, svi živimo u svetu gde postoje mnogo, da kažem, kako ih oni nazivaju, hejteri, znači to su hejteri koji nas mrze i koji pokušavaju da nas odvuku nazad ili da nam stave neku prepreku da ne možemo nesmetano samo da prođemo na putu do našeg cilja, i postoje oni ljudi koji su sve vreme uz nas. I njih boli briga šta si ti uradio. Njemu, kako da kažem, njemu se sviđa to što si ti uradio. I kaže, bravo, svaka čast toj osobi, uspela je, odlično. Ta osoba će biti moj uzor i pomoći će mi da dođem ja do cilja. Jer ako pratimo velike i uspešne ljude, bit ćemo i mi sami uspešni. Ako u jednom pogledu, u jednom trenutku kažemo za neku osobu, ma daj šta on glumi, ma daj šta se on sad nešto zanosi, šta on pokušava da uradi. A to ljubomora nekako drugih ljudi, šta je? Pa jeste, to je ljubomora i zavidnost. I to su ti negativni ljudi. A ima li njima pomoć i spasa nekako? Ja mislim da nema. Znači, čuo sam negde jednu priču, samo ne mogu da se setim, ne znam ko je to rekao, da beba kad se rodi, odmah se zna, da li će krenuti na dobru ili na lošu stranu. Kako se zna? Ne znam, znači, to sam čuo i zato kažem. Znači, da, čovjek se rađa. Donekle, da, znači, čim se beba rodi, odmah se zna, znači, da li će krenuti nekom dobrom stazom ili lošom stazom. To jeste. I na kraju, na primjer, čovjek odraste, dođe, napuni 15, 20, 25 godina, 30 godina, i tačno se vidi da li je ta osoba dobra ili loša. Da li ima loše misli, da li ima dobre, pozitivne misli. Da li gleda pozitivno ili negativno na svet. Ili pozitivno, negativno na ljude. A šta misliš, što je kod tebe to, kod tebe taj metod motivisanja, da kad ti neko kaže nešto loše, da te hejteri motivišu? Zašto je to kod tebe? Si uvek imao neku potrebu da se dokažeš? Da... Pa svi imamo neku potrebu za dokazivanje. A onda ljudi kažu kao, ma daj pusti, nemoj ti njima ništa da dokazuješ. Činjenica je i garantujem da je to, kako da kažem, da je to vetar u leđa svim ljudima koji su uspešni.
bez obzira da li oni to priznali ili ne priznali. Znači, ja mogu da kažem da su oni meni dali takav vetar u leđa da nisu svesni da su oni meni najveća podrška, a ne osoba koja mi je rekla... Znači, poštovani gledalci, šaljite Marku slobodno sve najgore, to će ga motivisati da bude bolji. Šalimo se, nemojte, šalimo se. Ali, dakle, a šta je sa onom drugom vrstom ljudi, kod kojih to je kontraproduktivno? Naravno, znači, kod te druge vrste ljudi, znači, karaktera, tim osobama im je potreban ovaj pokretač da kaže bravo, ti si najbolji, možeš još, svaka čast. E onda te osobe dobiju još veću i jaču volju da napreduju u nečem. Znači, postoji takvi tipovi ljudi. Tako da čovjek ali mora... Ali se desilo da pomešaš, pa da ove što bi hteli da ih podržiš, ti kreneš... Ne, to se vidi, to se vidi. Znači, osoba ako zna, da kažem, da radi sa ljudima, tačno se vidi kako ko, da kažem, primi tu informaciju. Naprimjer, na mojim treninzima kad radim sa grupom, mislim, kada sam krenuo da držim grupne treninge, pravio sam greške. Naprimjer, razderem se na treningu i nekoj osobi, ona misli šta mi se sad ovaj dere. A nije svesna da se ja nisam razdrao, nego da sam joj samo, kažem, probudio sam joj i da je motivišem da radi. I ona je mislila kao sad, znaš, ja se derem, ja i tako dalje. Ne, ljudi to ne shvataju i ne razumeju, da kažem, takve stvari. Ne znaju da razgraniče. Tako je, znači, postoje takvi ljudi. Onda vremenom, kroz iskustvo, kroz cirkulaciju, veliku cirkulaciju ljudi, non stop, svakodnevno, naučiš, da kažem, i tu stvar da možeš da vidiš koje osobi kakav pristup, da kažem, prije i da i odgovara. Naprimjer, nekome znači kad kažeš ma daj, ne možeš da uradiš ni 5 sklekova. A nekoj kažeš ma daj, sigurno ćeš da uradiš 5, ajde. E, o tome se radi. Tako da mislim, ja gledam... Jasno, verujem da si u poslu, s obzirom da radiš, jer se ljudima upoznao najrazličitije ljude. Kakvi su ti sve ljudi dolazili, s kakvim zahtevima, molbama, svojim nekim vizijama? Jesi imao onako neke što su te ostavili bez teksta, neke čudne, neke morbidne ili ne znam šta? Šta su ljudi sve hteli onako u svojim snovima, onako kad... Pa uglavnom nisam imao takve slučaje. Mislim, sad pokušam da se setim. Ali mislim, svi su bili kao šta treba da radim da skinem stomak, šta treba da radim za grudi, šta treba da radim za ruke, to su bile ta pitanje kako da se ugojim, kako da se motivišem. Imao sam, mislim, šalju mi non stop klinci poruke kao, ej, mene moja drugarica u školi kao stalno ogovara, meni je to palo teško, šta treba da radim, da mi ne bude teško, ne znam, mislim, to čitam svako. Dobro, to su klinci, tako da baš raspoloženo. Pa odgovaraš na sve poruke, kako uspevaš? Ne, naravno, odgovaram samo na ozbiljne poruke, da li su u pitanju neke saradnje, da kažem, neka saradnja sa nekim firmama, brendovima, ako neko želi neko sponzorstvo, ako neko želi da mu napravim plan ishrane i treninga, znači to uglavnom, ako neko želi da naruči knjigu, tako te stvari. Je li se desilo da u tim porukama stigne i neka lupam od nekog tvog kolege koji kaže šta to pričaš, da te ni podaštava kao ja sam bolji, to što ti pričaš? Ne, nije to je više indirektno. Znači, niko ne sme da pusti poruku, da se ne bi obrukao direct message u inbox i tako dalje, da se ne bi obrukao i tako dalje, nego svi nešto indirektno. Da, znači, naravno, uvek ogovaranje neko. Tako, ogovaranje iza leđa, vidim neki komentar tamo, čujem u nekog šestog da bi došlo do nekog desetog tamo i pogledavaj šta je stavio tamo negde, o tome se radi. Mada malo je tužno. Tužno što postoje takvi ljudi što se upoređuju, što misle da su oni bolji, da su oni pametniji, da su oni zgodniji i tako dalje, sposobniji. I jasno. Tužno je. Mislim, živim u takvoj sredini, da kažem, u takvom vremenu što, mislim, gde je šansa za napredak veoma mala, mogućnost je mala. I taj krug je veoma sužen, tako da ti ljudi koji isplivaju, znači oni su isplivali, uspjeli su. Znači to je, znači ne možemo da se uporedimo sa
Amerikom, mislim, ona je ipak zemlja mogućnosti, kako je zovu. Znači, okay. Tu svako ko otvori usta može da bude dobar pevač. Svako ko uradi jedan sklek može da bude dobar trener. Svako ko lepo izgleda može da napravi veliki show biznis, da napravi neki fitness program, samo da kaže to dolazi iz Amerike. Znači, ja mogu da kažem i garantujem, mislim, kao što se vidi, da smo mi zemlja koja ima, da kažem, najbolje sportiste i uvek će tako biti. Znači, kako ovaj fudbaleri, košarkaši, odbojkaši, vaterpolisti, ovaj borci. Znači, mogu da kažem da smo zemlja koja ima veoma dobar kvalitet. A jel misliš da bi tvoj rad i ovo što si do sad postigao i tvoji projekti koje radiš i koje planiraš u budućnosti da radiš, misliš da bi bolje bili prepoznati u Americi, na primjer? Sigurno. Ovaj, moj prijatelj je rekao da bi ovaj, postao za veoma kratko vreme milioner kada bih plasirao svoj program, svoju motivacijonu knjigu, svoj rad, znači sigurno bi... Znači, postao milioner za godinu dana. Pa je ti krivo što nisi Amerikan? Pa iskreno, nije mi krivo, ovaj, ne bi nikad, da kažem, ne žalim ovaj, ni za šta, tako da, ovaj, kažem, tu sam rođen, tu sam gde sam, ovaj, naravno. Takvi smo kakvi smo, radimo na sebi, trudimo se, ovaj, da kažem, kidamo, rođeni smo da se borimo, čitam svoj život, kako sa drugim ljudima, tako i sa sobom. Jasno. U jednom tvom intervju sam pročitao da ono što smatraš da je jako bitno, to je organizacija vremena. E sad, mene interesuje koliko ti dnevno treniraš, kako si organizovao svoje vreme, jedan tvoj dan, na primjer. Pa ovako, sve zavisi. Znači, moj ceo dan je ispunjen, ono, ustajem, sve zavisi kako kad, na primjer, ako nemam obaveza, ustajem oko 9, 10, 11. Ako imam obaveza, ustajem čak i u 5-6 ujutru, mislim da bi postigao vreme ovaj, da odradim sve na vreme kako treba. Znači, ono, sve zavisi, na primjer, u jednom danu se desi da moram da dođem ovde u Beograd, da imam neki intervju na nekoj televiziji ili da dajem intervju za neke novine i onda da moram da se vratim istog tog dana ovaj, kući i da odradim trening, kako personalni, tako grupni, i da pošaljem neku ponudu nekom ili da napravim plan ishrane ovaj, online, ili da odgovaram ljudima na poruke na Instagramu, ili da se spremam za neki novi spot, za neki novi klip ili tako dalje. Znači, konstantno svaki dan mi je ispunjen i ovaj, iskreno, ovako kad, na primjer, kad sedim negdje, kad pijem kafu, ovaj, ni tad nemam vremena. Ja mislim, znači, koristim to slobodno vreme kako bi napravio neki novi sledeći dobar korak napred. Na primjer, uvek razmišljam, znači, i dok pijem kafu i evo i sad dok pričam ovaj, ovde sad ovaj, sa tobom, tako da uvek razmišljam šta ću sledeće da uradim, mislim, kada se bude završila emisija, gde ću sad da idem i koji su sledeći koraci, šta treba da preduzmem da... Se desi kod tebe, recimo, u mesec ili dva dana da imaš ono dan ili dva luft, ono, da ne radiš ništa, što bi rekli mladi, da blejiš, onako da... Bilo je nekad, ali sada kada sam, ovaj, da kažem, postao popularan i kada su počeli, mislim, da me traže sa svih strana, kada sam se malo više angažovao na snimanju ovih motivacijonih mojih visokobudžetnih spotova, ovaj, trenutno nemam vremena, ali uvek gledam da ugrabim, naravno, neko slobodno vreme, da dan, dva. Da razliš vremena za devojku, da malo s njom provedeš neko opuštenje ili stalno radiš i tako? Ne. Uveče imam slobodnog vremena, mislim, pred spavanje, naravno, uvek. Naravno. Volim da gledam filmove, ovaj, gledam film. To sam isto pročitao u jednom intervju, da se desi da zaplačeš uz film, je li to tačno? Da, naravno, ovaj, veoma sam emotivna ličnost. Mislim, ono, plakao sam uz Titanic, naravno, i to ne mora to da znači, svi smo mi emotivni, znači, ono, šta sad da krijemo, to je emocija. Tako da, ali to su jake emocije, znači, nije to sad neko misli, ova osoba je, da kažem, ono, svi znaju šta. Emocije su jake, znači, svi ljudi koji su emotivni, oni su jaki, da kažem, izuzetno jaki iznutra. Tako da ta emocija može da napravi veliki bum. Ono, ako ste gledali
ono, Rocky film, ono, on pada dole i onda mu se vraća i u sećanje, ono, Miki ga zove, kao, Miki te voli, ajde, digni se gore, kao, nastavili, ono, kao njegov Adrian, ovaj, žena. Žena, da. Tako je, ona umrla, to ću sve zbog nje da uradim. Znači, to su ti emotivni trenuci. I naravno, ta emocija može da napravi isto, da kažem, pobednika od bilo koga. Znači, ta emocija, znači, taj emotivni moment. Tako da to uopšte nije strašno da li neko zapakao, na primjer, to on gleda neki film ili gleda neku emotivnu scenu i onda se on jednostavno uživi se u toj sceni. Normalno, kao što sam ja ljubitelj filmova, ovaj, obožavam da gledam filmove, znači izuzetno. Ovaj, nema koji film nisam gledao u životu. A koji ti je žanr onako omiljeni, je li imaš neki? Pa nemam žanr, imam omiljene filmove, na primjer, pa evo, što se tiče nekog avanturističkog žanra, akcije i tako dalje, znači ono Povratak u budućnost, to je bio moj, da kažem, film iz detinjstva, znači gledao sam ga jedno 1000 puta, znači obožavam taj film. Naravno, ovaj, ovi malo ozbiljniji filmovi, obožavam Denzel Washingtona, znači ono film Equalizer, razvalio je, onda 7 veličanstvenih, onda ovaj Man in Fire, ovaj Čovek u vatri, isto Denzel, znači Book of Eli, knjiga Postanka, nastanka, znači ono, on je, da kažem, car. Onda volim ovaj film od Keanu Reevesa, John Wick, prvi i drugi deo. Znači, to su filmovi koji su me baš, da kažem, baš su mi ostavili veliki utisak. Naravno, ovi ratni, Gladiator, ovi istorijski, Kralj Aleksandar, Troja, ovaj, da se setim koji još. Naravno, Gospodar prsteno. Ili si gledao to? Tako je. A Game of Thrones i ove serije, jesi gledao to? Game of Thrones ovaj ne gledam zato što nemam vremena, iskreno, ali sam gledao celu sezonu ovaj Prison Break, ovaj Bestiju zatvora. Da. Naravno, to je izuzetno dobra serija. Zato što tu... Breaking Bad jesi gledao možda? Nisam. Nisam. Gledam trenutno The Walking Dead. Ovaj. Aha. Nisam, ja to nisam, kako sam čuo da je odlična, da. E, ta serija, mislim, izuzetno dobra serija, krenuli su fantastično. Malo je bilo, ono da kažem, slab budžet u početku i onda posle su napravili izuzetno dobru stvar. Pojačali su budžet, zato naravno, mislim, videli su da, ono, raširili su gledanost, pojačali gledanost. Pa uložili više. Uložili više i sad su napravili izuzetno veliki bum, ono, priča kreće na sve strane. Tako, preporučujem ti da gledaš taj da ovog... Hoću. Ovaj, dakle, ipak nalaziš nekog vremena za te, da kažemo, upuštajuće trenutke, ovaj... Dakle, odmaraš uz film neki i to nije baš... Da. Naravno, da. Šta sam htio još da te pitam, da, s obzirom da se ti baviš motivisanjem ljudi, to kako gledaš, recimo, na onog Nika Vujčića? Sigurno znaš ko je. Da. Recimo, kad govorimo o emocijama i svemu tome, on je čovek, nažalost, u takvom stanju kakvom jeste, ali je vedrog duha. Koliko ima takvih ljudi danas da... Pa izuzetno malo, tako da ovaj, ja iskreno ovaj, ne pratim Vujčića, znači ovaj, od tih, da kažem, vodećih motivatora pratim najviše Les Brauna, naravno ostavio je veliki utisak, onda ovaj, pratim onog Erik Tomasa, on je isto izuzetno dobar, novi ovaj, motivator i tu još par njih, znači ono, tako da ovaj, svako ima neku svoju priču, ali ovaj, nekako je malo, Nik Vujčić mi je nekako malo, što se ti, ne može u meni da probudi tu, da kažem, jasno, energiju. On je izuzetan, stvarno izuzetan i ovaj, skidam kapu kako je mogao da prođe sve to, mislim, kao klinac i kako je došao do ovog stadijuma, kako je mogao da prevaziđe sebe i da, ovaj, da krene da pomaže drugim ljudima, znači to je stvarno, ovaj, ne znam. Za poštovanje. Tako je, nemoguća misija, mislim, nemoguća stvar, ali on je to uspeo i ovaj, skidam kapu. Tako da ovaj, mene pokreće neka druga motivacija, malo divlja motivacija, jer imam previše energije i više volim kad neko pusti glas, ono, znaš, ono, da se sve trese, da... Ovaj, a šta sam te još da te pitam, da li te ljudi pitaju, ono, sigurno te u stvari pitaju kad te sretnu, šta treba jesti, šta treba izbjegati, da li postoji neki savjet ovako koji možda daš i pred kamerama, što se kaže, a da ne košta? Pa uvek postoji, mislim, svi ljudi moraju da obrate pažnju na to šta unose. Znači, ovaj, hrana mora da bude biološki vredna, znači moramo da se ostavimo ovih loših stvari kao što su peciva, pice, gazirana pića, slatkiši, sokovi i tako te sve ostale stvari. Znači, ljudi moraju da se fokusiraju samo na zdravu hranu, znači na one namirnice koje su biološke vredne.
Znači, to je to. Znači, nema drugih filozofa. A kako će, recimo, sad neki student ovde u Beogradu, koji nema tu roditelje da mu kuvaju ili, ne znam, nema ovu menzu, kako on sad, na primjer, da ne jede tu picu, te hot dogove i ostalo? Pa to je teško. Onda mora da zaradi. Znači, mora da se potrudi ako želi, onda mora to da priušti sebi. Jeste da je teško, mislim, i bio sam ja student, tako da sam ja bio primoran da se hranim u menzi, naravno, kao student, dok sam bio na osnovnim studijama. Tako da je bilo izuzetno teško. I svi znaju da je to, da kažem, svi znaju da je skupo hraniti se zdravo. E, a sad svi to preferiraju, moramo da se hranimo zdravo, ako želimo ovako da izgledamo, moramo da pijemo ove suplemente, one suplemente i tako dalje, tako dalje. A šta se, postavit ću dobro pitanje, šta se dešava sad sa tim ljudima koji nemaju to da priušte? A to je veliki broj ljudi, mislim, veliki, ogroman procenat ljudi, mogu da kažem i da je preko 80% takvih, koji zaista nemaju. Mislim, na primer, u mom fitness centru imam protok konstantno preko 150-200 ljudi, znači konstantno koji se smenju. To nije mali broj. I znam da skoro niko od njih, da kažem, ne pije neke suplemente, dodatke ishrani i tako dalje, a što bi trebali, na primjer. Znači, trebali bi da uzimaju dodatke ishrani, znači protein, šta god im bude bilo potrebno, znači da nadoknade to što troše, što treba organizmu, a nemaju sebi to da priušte. Onda su primorani da dođu na trening, a hrane su u menzi. Naravno, to je veoma začinjena hrana, ne znam. Kako to može biti opasno uopšte za tog vežbača koji dolazi? Ta loša ishrana, generalno. Pa nije opasno, znači ovo... Ali ne daje rezultate, pretpostavljamo. Pa da, nisu toliko, da kažem, dobri rezultati. Jer će, znači, prvo ne mogu da naprave taj kalorijski deficit, što je prvo, da kažem, glavno. Znači, ne mogu da naprave taj kalorijski deficit da nateraju telo, da krene troši svoje sobstvene, da kažem, zalihe. Nego, znači, oni to sve što unesu, onda oni to troši, onda... Znači, stagniraju na neki način. Tako je. Znači, neko stagnira, neko se i dalje, da kažem, neprimetno goji gde to izađe, da kažem, na površinu nekad za nekoliko godina. Ovaj kad čovjek vidi, ej, čekaj, što ja vežbam kad sam i dalje? Treba da shvati da mora da promeni način ishrane. Tako da jeste, to je, da kažem, mač sa dve oštrice. I žalosno je, tako je, ali iskreno... I bez obzira ako se neko hrani u menzi i nema, da kažem, finansijskih sredstava za neku zdravu ishranu, zdravu hranu, znači, bez obzira on treba da vežba. Znači, sigurno neće to da mu odmogne, pomoći će mu sigurno, znači, ali tu samo treba da napravi neki balans, bar nešto da izbaci iz upotrebe, da ubaci nešto, na primjer, zdravo što nije masno, što nije kalorično i tako dalje, da se ostavi tih svih... loših stvari, štetnih. A po tvom iskustvu, ko u Srbiji više vežba, muškarci ili žene? Žene. Naravno, žene najviše vode računa o svom izgledu, tako da to je to, garantujem da su žene. Mislim, gledajući i u mom fitness centru i gledajući uopšte, prvo, muškarci nemaju razvijenu svest o tome šta znači vežbati svojom sobstvenom težinom i šta znači vežbati u teretani. Naprimer, mnogo je više muškaraca okrenuto teretani, znači vežbanje sa tegovima, a manji broj ljudi je, veoma mali broj ljudi je okrenuto vežbanju svojom sobstvenom težinom, znači neki bodyweight trening. A u velikoj su zabludi, zato što je taj trening izuzetno dobar i naravno sve više i više ljudi koji već kreću da razmišljaju u tom pogledu, da im taj trening mnogo više prije nego, da kažem, sama teretana i tako dalje. Mislim, ja sam za to da čovek treba da se bavi fizičkom aktivnošću i treba, znači, da ide u teretanu i treba da trči i treba da radi neki bodyweight trening, neki visokointenzivni trening, znači vežbanje svojom sobstvenom težinom, tako da ali devojke mislim da najviše ulažu u sebe i svoje zdravlje i u svoj izgled. Ali šta možeš ti recimo da kažeš, koliko smo mi kao Srbi, da kažem, kao narod, jeli, ili građani Srbije, aj politički korektno, zdravi? Koliko imamo te navike koje zapravo treba da postoje, to vežbanje, zdrava ishrana i sve to?
Pa imamo izuzetno... Pošto si putao i po regionu, da. Imaš iskustvo. Pa najviše, mislim, mi smo ljudi koji najmanje ulažu u svoje zdravlje. Gledajući sad, pošto radim i kao evropski fitness prezenter, obišao sam celu Evropu. Bez obzira da po celoj Evropi na svakom koraku postoji neki McDonald's ili neki Big Mac, ono, brza zdrava hrana, ljudi vežbaju i trude se da se hrane zdravo. Bez obzira što im, na primjer, sistem nameće ono sad GMO, genetski modifikovanu hranu, sve ono što dolazi, da kažem, ono đubre što dolazi sa zapada, ajde sad kupujmo mi ovde ono genetski modifikovanu soju, hranu, bla bla bla. Ljudi se trude da se hrane zdravo, naravno. I mislim da smo nacija koja mnogo jede. Mislim, stvarno mnogo jede, mislim... Zgurmani, još si ti iz Niša, dole dobra isto. Tako je, znači ono, dođeš, vidiš ono postavljeno na stolu, ono, ćevapi, mesa, šnicle, posle ide ono slatko, baklave, tulumbe i tako dalje, Mislim, ono, čovjek da se krsti samo kad bi neko došao sa strane. Mislim, evo, priznajem, bio sam i na Kritu i na Kipru, evo sad sam bio prošle godine na Kipru, ono, došao sam u jednom hotelu, imao sam ultra all inclusive. Ono, kad sam došao, ono, ušao sam u salu za ručavanje, gledam i kažem, odakle ja da počnem sad? Oni su me gledali, znači oni nisu verovali da sam, sam ja seo za onaj sto i stavio sam pet tanjera ovako, ovde sam stavio meso, ovde salate, ovde lubenica, dinja i 5, 6, 7 vrsta kolača. I onda tu je bila jedna banana, dve, i onda sam ja to sve pojao. I sladole neki bio. Znači ja sam se razvaljivo bio sam. A onda pored mene stoji žena koja došla, stavila jednu krišku hleba, ona namazala neki džemić, uzela neki čaj zeleni i ona pije, ja kažem, ono, razmišljam u sebi, kažem, jo, ženo, dala si 1000 evra za ultra all inclusive, ti jedeš krišku džema. Majke mi, ono, došlo mi da se upusne, kažem, šta je sad ovo? Majke mi, ono, došli ljudi, sve nešto malo, dve kričkice. Nešto fini svi. Fini, da, sve ono malo ovako na nožić, kao, znaš, došli smo da mezimo, ono. Tu su... Ti si poneo i svojima u Niš, pretpostavljam. Pojao sam i za sve moje prijatelje, tako da, bili su još jedni isto iz Jagode neki prijatelji, tako da, mislim, upoznao sam ih na Kipu i oni su, jeli, baš dobro. Ali, zapravo, ako sam dobro shvatio, znači čovjek može sebi da da oduška u tom smislu, ako će kasnije da vežba, jeli, da trenira. Znači, nije baš ono da je disciplina takva da ne možeš nikad da se opustiš. Naravno, znači svako ima, mislim, radimo celu godinu, ono, trudimo se, vodimo računa o ishrani i posle dođe vreme, ono, za pauzu, za odmor. Tako da, ne možemo mi da pokvarimo neku formu za mesec dana. Mislim, ne, ba, izvini, za 10 dana. Za 10 dana, odmor da kad je. Znači, odmor, 10 dana, slobodno, ono, jedi, ono, šta želiš, uživaj. Mislim, čovjek je naviko, telo je naviklo na komfort. Ono, daj mi jedem, hoću slatko, hoću slano, hoću toplo, hoću hladno, ono, hoću da ležim, hoću sad da šetam, hoću sad da ništa ne hoću, razumeš? Jasno. Tako da, živim u to nekoj komfornoj zoni i to je to, tu je kraj. I onda da, znači, ono, moramo da budemo svesni ako želimo nešto da uradimo od sebe, da li je to, da li želimo da dobijemo 10 na ispitu, da li želimo da položimo ispit, da li želimo lepo da izgledamo, da skinemo kilograme, da li želimo da nađemo neki posao, neki bolji posao, za neku bolju zaradu, mi moramo da izađemo iz te komforne zone. Znači, moramo da napustimo tu komfornu zonu da bi napredovali. Ali ljudi nisu svesni toga, tako da nismo svi, da kažem, spremni za napuštanje te komforne zone. Tako da... Zapravo manjina je spremna za to, ako sam... Tako je, znači, veoma mali broj ljudi je spremno za takav korak. Znači, ono, ti ljudi rizikuju da bi na kraju napredovali. Pomenuo si u jednom trenutku razgovoru da smo mi sportska nacija, da ostvarujemo velike rezultate. Evo i večeras je jedan bitan događaj što se tiče sporta. Ali, naravno, ali što sam htio da te pitam, koliko je bitno da sportisti kad završe karijere nastave sa nekim treniranjem, sa nekim, da kažem, možda ne tako intenzivnim, ali sa nekim naporima, kako ne bi... U šta se telo zapravo pretvara kad naglo prestaneš da treniraš? Telo se pretvara u bure. Prosto rečeno, da. Znači, telo se... Kako dolazi do toga? Pa dolazi, znači, ono, neaktivnost, nemarnost, nedisciplina, neodgovornost. Znači, jednostavno smo statični. Znači, čovek,
ovaj čovjek nabaci kilograme, ovaj, i nije svestan da za par godina može od sebe da napravi neko, ne kažem, statično bure i da nikada više ne može da promeni ovaj svoje telo. Znači, to je vezano, da kažem, samo za fizički izgled. Znači, ako jednom, mnogo je teško prvo krenuti. Znači, mnogo je prvo teško krenuti sa nečim. Da li je to vežbanje, da li je ono, mislim, svi znamo, bili smo studenti i tako dalje, ono, evo, uzmeš knjigu i kreneš, ono, hoćeš da učiš, treba da spremaš neki ispit. I sam znaš koliko je teško krenuti prvo, ajde, prva lekcija, druga, treća, pa onda ne možeš, onda, znaš, ono, praviš pauzu, sve dovoljno. Sve je drugo zanimljivije. Tako je, dovoljno je, tako isto i sa vežbanjem. Znači, moramo da budemo, da kažem, fokusirani, moramo da budemo odlučni šta želimo da uradimo. Znači, ako je u pitanju ispit, knjiga, trening, posao, neki biznis, marketing, šta god je u pitanju, znači, moramo prvo dobro da se spremimo, znači, moramo prvo u glavi da raščistimo neke stvari i da krenemo, naravno, ka ostvarenju naših ciljeva. A to ćemo, to ćemo raditi tako što ćemo lepo da sednemo i da budemo sami u četiri zida i da dobro razmislimo šta želimo da budemo kroz nekih par godina. I to je to. Znači, ono, hoćeš da budeš u mestu, hoćeš da cupkaš u mestu, hoćeš da stojiš tu gde jesi i onda posle par godina da ti svi drugi budu krivi, kako ti nisi mogao zbog nečeg drugog, da, znaš, ono, svako traži izgovor. Znači, niko ne želi da kritikuje sebe. Niko to ne voli. I onda traži neke druge izgovore. Znači, ne postoje izgovori. Znači, sve zavisi, sve zavisi od tebe samo. Znači, ako želiš da uspeš, ako želiš, ako si siguran i hoćeš da promeniš svoj svet u glavi, onda možeš da budeš sve što poželiš. Znači, uvek kažem ljudima, pozvaću se na Konfučija. Konfučija je rekao, nije bitno koliko sporo ideš sve dok ne staneš. Znači, ako mi u jednom trenutku stanemo, vratit ćemo se par koraka unaz. Zato što jednostavno vreme prolazi. Znači, vreme prolazi. Ponekad vreme radi za nas, ali vreme radi za nas ako mi radimo za njega. I ako radimo za nas i mi isto. Znači, ako mi napredujemo, ako koristimo to vreme, znači šta uradimo danas, znači to nam se računa sutra. Ali ako danas ne uradimo ništa, ne može ništa da nam se računa sutra. Ne znam da li me... Ne, sve mi je jasno, uživam uslušajući. Da. Znači, ako budemo radili na sebi svakog dana, napredovat ćemo sve više i više. Ali ako budemo stali u mesto, ako danas ništa ne radimo, znači, sutra nema napretka, znači, stojimo u mestu. Čak se i vraćamo nazad jer vreme prolazi. Jasno, Marko, a kako si ti uspeo pored, i kako uspevaš i dalje, pored svih tih svojih aktivnosti koje imaš i ove koje evo sad pominjemo, da budeš sad i na doktorskim studijama na fakultetu za sport i fizičku kulturu, je li tako? Da, da. Pa jednostavno, posle završetka osnovnih i master studija, upisao sam doktorske studije. Koliko ti je prosjek bio na osnovnim i master studijima? Pa 9.40 na osnovnim, 9.20 mislim koliko se sećam na master studijama. Znači, to je bio oko 9.40. To su odlični prosjeci i na jednim i na drugim. Naravno, jeste. Kada sam završio osnovne studije na Fakultetu sporta i fizičkog vaspitanja u Leposaviću, upisao sam master studije na Fakultetu sporta i fizičkog vaspitanja u Nišu i upao sam prvi na rang listi, naravno. I postao sam, da kažem, predsednik master studenta. I onda posle završetka master studije upisao sam doktorske studije. Naravno, krenuo sam, položio sam, mislim, dao sam tri ispita sa tri desetke. I onda sam morao da stanem neko vreme zbog svojih obaveza, naravno silnih obaveza što se tiče gostovanja po Evropi, pisanje knjige i tako dalje. Da li si imao nekad akademske ambicije u tom smislu, da se zadržiš na fakultetu ili nešto slično? Pa imao sam velike ambicije, mislim, to su bile moje prve ambicije što se tiče fakulteta samog.
kada sam upisao osnovne studije dole u Leposaviću, imao sam želju da budem, da postanem asistent na fakultetu. I naravno, trudio sam se da budem najbolji. Naravno, kada sam krenuo da dajem sve desetke, ono, posle prve godine moj prosek mislim da je bio 9.60. Profesori su me pohvalili i rekli kao, ej, svaka čast, trebaju nam takvi studenti kao što si ti, ono, nastavi samo tako, ono, i kreni, idi dalje, kao i imamo za tebe kao neke planove. Onda, naravno, trebao sam da se prebacim na Beogradskom univerzitetu, ali pošto sam čuo takve reči, ono, ostao sam dole, ono, nastavio sam sa dobrim ocenama, ono, ostajao sam kad su svi odlazili kući, ja sam ostajao dole, naravno, bilo je izuzetno teško. Mogu da kažem, mislim, želim da razvijem neke predrasude, pošto neko priča da je dole lako završavati fakultet, mogu da kažem da nije, zato što dok sam ja studirao, situacija je bila veoma teška dole, znači ono što se tiče, svi znamo, to je na Kosovu, dole, ono, Mitrovica, Leposavić, nestajala je struja na svaka dva sata, znači ono, mislim, bila je zima, sećam se tresao sam se, ono, spremao sam neki ispit, bilo je izuzetno hladno, imao sam neku grejalicu, ono, sa malim radijatorčićima, kada se ugasi, onda, ono, ne može da greje, tako da, učio sam pod svećom. U 21. veku si učio pod svećom, znači? Naravno, tako je. Dole je bilo katastrofalno teško, znači, ne stajala čak i voda. Tako da, ne znam ko ima sve uslova, ono, ima piće, kaficu, ono, dobar sto, tako Wi-Fi. Dalje. Wi-Fi, super, sve cool, ono, imam svetlo, živim u domu, u centru sam Beograda ili Niša i tako dalje, imam sve moguće uslove za rad. Tako da, što se tiče tog dela priče, bilo je izuzetno teško. I mogu da kažem da sam stekao jedno veoma dobro životno iskustvo dole, ali sam razočaran u nekim drugim stvarima. Razočaran sam, bio sam demonstrator iz dva predmeta dole na fakultetu, bio sam koordinator za ceo Prištinski univerzitet za sport i donosio sam razne medalje. Znači, jedna od medalja je bila, bio je kup Srbije svih univerziteta u malom fudbalu u Novom Sadu i donio sam srebrnu medalju, znači osvojili smo drugo mesto. Naravno, osvajali smo difovijade i ne znam gde smo sve bili, šta smo sve radili. Okupljao sam timove. Tako da, uopšte mi fakultet ništa nije dao za uzvrat. Da kaže, svaka čast, evo ti neka zahvalnica, evo ti neka pohvalnica za angažovanje na fakultetu, evo ti šansa, ajmo, hoćemo da te ostavimo na fakultetu. I onda sam ja morao da gledam raznorazne neke gluposti šta se dešavalo na mom fakultetu, iskreno, sada mi je sve to toliko smešno, jer kako su ljudi prolazili, kako su ljudi plaćali ispite, šta se to sve dešavalo dole, naprimer, ja dobijem desetku, znam, kažem, učio sam pod svećom, minus 20, ono, tresem se, ja dođem, dobijem desetku, dođe neki lik, ono, ej, ja sam, ono, dobio sam desetku. Naravno, dobio sam šesticu, dobio sam osmicu, ma daj, šta moraš da učiš, nauči tri lekcije i tako dalje, i tako dalje. I onda šta se dešava na kraju? Osoba koja je napravila toliki bum, da kažem, u svetu fitnessa, svetu motivacije, sporta, kao što je očigledno, znači kreira program po kome sad rade, znači svi mogući, da kažem, treneri širom Balkana, drže treninge, znači drže moj sistem vežbanja i naravno ovo je tek početak, znači imam tek trenutno 30-ak trenera koji rade po mom sistemu, mom programu, i znači morao sam da gledam, znači šta se sve dešava na tom fakultetu, da ko se sve zapošljava na tom fakultetu. Na koji način se zapošljava. Tako da ja ne mogu da verujem da nije imalo mesta za osobu koja je htjela da bude deo, da kažem, te obrazovne institucije. I da pomogne drugim studentima da ih nauči. Tako je, ne samo studentima, nego da bude uz te profesore. Da pomogne i profesorima, da pomogne samom tom fakultetu, da pomogne da taj fakultet, da kažem, dobije na nekom još većem značaju. Da ja kad odem negdje da kažem, ej, ja sam asistent na tom fakultetu, ej, ja sam uradio to, ej, ja držim ovo, ej, ja sam tu. Znači da se pravi taj jedan veliki krug gde će svi da gledaju
šta se sve to dešava. Da napravimo neke nove ideje, da napravimo neke nove pravce, da, neki novi predmet, neki novi sistem nečega. Ne znam da li me razume. Ne, razumem, apsolutno. Da. Tako da ovaj, zamisli onda, znači, student koji je došao u Niš i napravio takav preokret. Student koji je upisao doktorske studije, evo mogu da ti kažem sad, desila se situacija. Kada sam trebao da upišem doktorske studije, ovaj, šef doktorskih studija posle završetka prijemnog ispita, ona izlazi ispred i gleda u mene i pokazuje mi ovako. Ja gledam, a nas 15, 16 tu, kažem, ne razumem. I kaže mi, ovaj, pa izvini, jebi ga, nisi upao na budžet. I onda ja vidim ko je šta, da vidim ko je to sve upao na budžet. I pogledam, upada na budžet osoba koja ima duplo manji prosek od mene i osoba koja su joj pomagali na samom prijemnom ispitu, su joj pomagali da radi prijemni ispit. I naravno, kako sve se radilo preko, pa sve je moguće, ovo je Srbija. Sve je moguće, ova Srbija je mesto gde je sve moguće i sve zemlja čuda, da. Zemlja čuda i magije, znači sve je dozvoljeno. Znači sve je dozvoljeno. Dozvoljeno je da svi dobri, pametni, inteligentni ljudi napuštaju zemlju, a svi ovi koji su, da kažem, niža, veoma niža klasa, ostaju tu. I da oni sutra osposobljavaju, edukuju neke druge, da kažem, buduće generacije. Naravno, svaka čast izuzecima, i uvijek sam to pričao, svaka čast izuzecima, ovaj, skidam kapu nekim profesorima. Postojali su profesori, to jest i dalje su tu, znači koji su mi izuzetno pomogli, znači bili su moja inspiracija. Naravno, učio sam od njih i znači ono, povukao sam nešto od svih tih profesora, ali zaista mi je žao što se sve to dešava u našoj zemlji. Ne želim, mislim, želim da motivišem sve da sve buduće generacije koje budu upisivali te fakultete, ali mogu samo da kažem, nemojte da se nadate previše. Slušajte samo svoj unutrašnji glas, slušajte sebe. Nemojte da verujete ljudima. Ako kažu, ej, mi ćemo tebe da ostavimo, ej, trebaš nam, ej, ti vrediš, mi možemo ovo, mi možemo ono. Znači, želim da poručim svim mlađim generacijama, znači, koji upisuju fakultete, koji se negde zapošljavaju, da gledaju samo sebe i da ne veruju nikom. Tako da, iskreno, trenutno mi nije žao zato što sam ja uradio mnogo više nego što su svi ti dole profesori trenutno uradili. Znači, iskreno. Znači, oni su profesori. A ja sam osoba koga prate sad trenutno 175.000 ljudi na društvenim mrežama. I to je samo za par meseci. A nisu svesni da ću doći do cifre od 500.000. A sa cifrom od 500.000, ko zna šta ću sledeće da uradim. Znači, uskoro izlazi moja prva knjiga, imam skoro 3.000 rezervisanih knjiga u prodaju, u samom startu. Tek imam 30 svojih trenera, tek imam najveći broj članova u mom fitness centru. Tek imam, da kažem, sledeće ciljeve koje moram da ostvarim. A to ću da uradim, naravno. Tako da ovaj, nisam ja propustio mnogo, oni su propustili. Da li dozvoljaš, recimo, ukoliko neko s tog fakulteta, koji verujem ima malo više, da kažemo, mozga nego ta profesorka koja ti se obratila, ako te pozove i ako ti sad, recimo, ti se izvini, pozove i kaže, Marko, evo, da li bi pomogao fakultetu, da li bi pristao sad u tom? Iskreno ne bi pristao, jer znam kakvi su pojedini ljudi. Znači, kažem, pojedini ljudi. Ovaj, ne želim jasno, da, jasno. Znači, želim da se ograniči. Voleo bih da radim sa dobrim ljudima. Sa ljudima koji žele promenu. Sa ljudima koji žele da pomognu nekim drugim ljudima. Znači, zajedno, svi zajedno, kao jedna celina. Kad ja tražim trenere, ja tražim dobre trenere. A ne trenera koji će da mi plati, da kaže, evo ti, daj mi sertifikat, ej, daj mi ovo, razumeš šta hoću da ti kažem. Znači, tražim, kad ja nekog osposobim i edukujem i hoću da radi za mene, znači, to mora da puca na sve strane. Znači, ta osoba je, znači, mašina, osoba koja će pomoći ljudima i da kaže, ej, ja sam, znači, ta osoba treba da bude jednostavno guru nekoj drugoj osobi.
I da ta osoba samo veruje toj osobi i da ta osoba uči od te druge. Jer će sutra i ta osoba da uči sledeću osobu. O tome se radi. A da ja sutra ne znam svoje dete gde ću, na koji fakultet da pošaljem, to je tuga, to je tužno. Da ja ne znam šta će on da upiše, ko će njega da uči, da sprema, ko će njemu da pomogne sutra da se on negde zaposli i tako dalje. Kada se sve ovo dešava. Zar nije žalosno da osoba koja je toliko dala i pružila jednom fakultetu, da kažem, ne zaslužuje posao na fakultetu? To je jednostavno. I tu je sve, tu se završava celokupna priča. Celokupna priča, tu su se pitali neki profesori, navodno, koji nisu hteli da dignu ruku za mene, a ja sam hteo da saznam koji su ti profesori. I da ih pitam, izvinite, a zbog čega? Hoću argumente, ajmo da vidimo. Ti profesori ne postoje, nema ih. Nema ih. Ja sam rekao, ljudi, slušajte me. A šta misliš, da li je to ljubomora, neka na mlađe kolegu koji uspeva, koji ostvaruje rezultate? Ne znam šta je to. Ja to nikad ne mogu da znam, zato što ja nisam takva osoba koja može da bude zavidna i ljubomorna. Znači, nisam osoba koja može da bude hejter pre svega. Znači, rekao sam, nisam ljubomoran, nisam zavidan. Ne hejtujem nikoga. Znači, ja sam, kad god vidim neku uspešnu osobu, to je to. Znači, šta god bilo, znači, svaka ti čast, druže. Samo mogu da se divim nekoj osobi, kako su to uradio? I uvek pitam, i mene kad neko pita, izvinja, kako si to radio? Bez obzira što su ti profesori znali, i taj dekan, i sadašnji dekan, što su znali da dolazim iz veoma prosečne porodice, da sam jedva krpio kraj s krajem, da sam ponekad i na fakultetu jeo krišku eurokrema i dolazio na njihovim predavanjima, vrteo se na ovim šipkama, radio gimnastiku, išao na fudbal, pa posle fudbala na odbojku, na krišku eurokrema. Mislim, svi znamo, i ti si bio student i ne znam, znači svi znamo šta smo prošli, ali ti profesori ne znaju šta su prošli. A zašto? Zato što su na koji način došli na fakultetu. Na koji način su se oni zaposlili? To znaju samo oni profesori i oni, da kažem, stručnjaci i oni svi koji su svojom zaslugom, upornošću, borbenošću i jakom voljom došli do cilja. Nadam se da se slažeš. Slažem se sve i vidim da te jako boli ta nepravda koja je prisutna u društvu i vidi se kad govoriš. Ali moram te pitam, zašto je kod nas taj ceo sistem tako truo? To nije samo na tom fakultetu, to i na drugom. I ne samo na fakultetu, ne znam, i u zdravstvu, naravno, evo, prosveta i u svim drugim oblastima. Je li imaš neki odgovor ovako nevezano i za to čime se baviš, nego ovako kao građanin ove zemlje? Što je kod nas sve to tako nekako traljavo, trulo? Pa, sad ću ti kažem ovako. Mislim, po nekom mišljenju i zapažanju. Sad vidite ovu čašu. Evo, to je ta čaša i, znači, unutra je voda, a tako, jeste, voda. To je njihov krug. Znači, svi su u tom krugu. I sad možda neko hoće, na primer, da uđe, upadne tu čašu. A teško je. Teško je, znači, to je ta čaša, to je taj krug ljudi. Znači, oni čuvaju sebe. I naravno, ako hoćeš da uđeš, moraš da platiš. Ako hoćeš da uđeš, moraš da budeš nečiji sin, kum, rođak, tata, mama, ćerka i tako dalje. Naprimer, oni su se ogradili i to je to. Znači, ne postoji. To je taj crni krug. Razumeš? E, i onda, naprimer, da bi jednostavno hteo i mogo da uđeš u taj njihov sistem, znači, moraš, pa ne znam šta treba da uradiš. Znači, bez obzira, možeš da budeš svetska vele sila. Ali oni su napravili zato što im je sistem tako dozvolio. Da im sistem kaže, ej, ne može to tako. Tu je kraj. Tu je kraj toj crnoj rupe, ovoj čaši, ovoj vodi, znači to bi sve, sad bi bacio, razumeš, nemoj. Neću, dole na pod, znači tu bi bio kraj svi tim ljudima, stručnjacima, koji su... A zašto ljudi van tog kruga, normalni ljudi koji se bore, rade, ostvaruju rezultate, ćute i trpe taj, da kažemo, krug i te ljude koji su se zatvorili u taj svoj crni krug? Pa jednostavno nemaju drugog izbora. Nemaju drugog izbora. Tako da ja mogu da kažem da ovo nije potrebno nijednoj osobi. Znači, nije potrebno. Nije potrebno zato što mi možemo da preskočimo te sve ljude.
Naravno, mi ne zavisimo od njih. Znači, ja sam dokazao sebi da ja mogu da budem nešto više od njih. I postao sam. Možda oni veruju, a možda i ne veruju. Možda će tek da veruju. Znači, ko sam sad, a ko ću tek da budem za par godina. Naravno, svojom glavom i onime što sam postigao. Znači, ja sam sve, mogu da kažem da sam sve sam postigao u životu. Ako neko nije imao razumevanja u, da kažem, u ono što mi radimo, za ono što se mi borimo, za ono što mi želimo da napravimo za naše buduće generacije. Ako oni nemaju ta razumevanja, doći će dan, znači, neko od nas će dobiti neku šansu. I naravno, ta osoba će pomoći drugim ljudima. Znači, to su svi oni, da kažem, dobri ljudi koji su stvarno zaslužili svoje mesto pod sunce. A ne neko da mi nosi ono aktašno da se švrćka, ide u ulicu da kaže, ja sam profesor na fakultetu, ja sam, znaš, ono, asistentić i tako dalje, ja sam, a da li ti znaš da držiš loptu u ruke, da li znaš da uradiš jedan upijač na odbojici, da li znaš da šutneš loptu u go, da li znaš da, razumeš šta znači da preskočiš Kozić. Ma nije bitno, bitno je da si ti asistent na fakultetu i profesor na fakultetu i bitno je da ćeš ti da osposobiš, edukuješ profesore koji će držati časove fizičkog, koje ne drže, naravno. Mislim. Marko, evo pred sam kraj intervjua moram da te pitam, da li si imao iskustva neka sa ovim nekim od naših političara, ovih poznatijih, da radiš sa njima, ili kad ih ovako gledaš, da li imaš neku preporuku za nekog od njih, ili da li znaš nekog ko je radio s njima, i kako se uopšte čini ovako politika, sad jedno ovako opšte pitanje? Pa ovako je što se... Pošto mi pre svega politička emisija, ali naravno dovodimo različite ljude, uspešne ljude poput tebe. Ovako, što se tiče politike, mislim, sklonio sam se iz tog sveta. Iskreno, znači, ne interesuje me politika zato što, kažem, fokusirao sam se samo na sebe i na svoj svet. Znači, motivacija i fitness. Mislim, voleo bih da radim ja sa političarima, da im držim treninge, da ih motivišem. Voleo bih da oni kupe moju knjigu i da čitaju moju knjigu koja uskoro izlazi, Put ka uspehu. Tako da mogu da me prate na Instagramu, mogu da ukucaju Marko Nikolić 86. Znači, mogu da vide šta radim, čime se bavim, tako da da prate moj rad. Ne samo političari, znači svi mogući, tako je, svi koji gledaju ovu emisiju. Znači, još jednom ću da kažem, znači mogu da me pronađu na Instagramu ako ukucaju Marko Nikolić 86. Znači, tu mogu da dobiju sve savete o ishrani, o motivaciji, o treningu, tako da, to je to. Šta sam htio da te pitam, video si verovatno sliku Čeda Jovanovića, ono kad se polivao, ne znam da li si video. Da li tako treba da izgleda neki, ne ulazeći u političke stavove? Da li... Ja mislim kad bi svi političari tako izgledali, ja mislim da bi bili svetska velesila, jednostavno. Ono, mislim, zamišljam ja sliku sa svim političarima, ono, kako su se oni skinuli, ono, kako stoje jedni pored drugih, pa ja mislim da bi ta slika obišla ceo svet. Onako, zamišljam sve političare da su u nekoj top formi. Znači, mislim, to je nemoguća misija. Naravno. To je stvarno nemoguća, mislim, dobro, oni su političari, to je to. Njihovo zanimanje, znači, skidam kapu, mislim, i za to je potrebno mnogo, da kažem, i škole, i mnogo, da kažem, pameti i upornosti i volje, znači ono, svi su oni došli do njihovog cilja. I naravno, to mislim, mogu da kažem, morali su da budu sposobni da bi došli, da kažem, do cilja, da postanu, da kažem, dobri političari. Za mene su svi oni dobri političari. Ono, mislim, kad... Ti kad... diplomatski, onako, ne bi da se opredeljuješ, pa svi su dobri. Ne, kažem zato što uvek kad treba da glasam, ja ne znam za kog da glasam. Evo, to mi se radi. Ne znam za koga da glasam. Znači, ovo ima svoju priču i u nekom trenutku, aha, možda bi mogao, aha, dobro. I onda posle krene marketing, ovaj drugi, aha, pa ovaj priča da ću da radi ovo, aha, dobro. Aj sad, i onda, ajde, kome da verujemo? Kome da verujemo? Ko će da kažem, ko će da napravi ove dobre uslove za život? Evo, ko će da me zaposli sutra na fakultetu? Da. Ali jeste istina. Jeste istina. Jedan profesor mi je rekao, pa idi nađi vezu gore, kaže, iz Beograda, iz ministarstva. Da te neko zaposli. Koga da nađe, profesore?
Mislim, mogu ja da sad odem da štrajkujem, ej, zaposlite me, ono, mislim, ja sam lud, ja sam hteo to da uradim. Ozbiljno se razmišljao o tom? Da, razmišljao sam o tom i zvao sam, kažem, sad ću da odem gore ispred vlade i da kažem, ljudi, ja sam, znači, bio najbolji student na osnovni, na master studijama, taj prosek, radio sam to i to, upisao sam doktorske, ljudi, evo, pogledajte plus šta radim mimo van nastavne aktivnosti da. U mom životu, evo, pogledajte da li takva osoba zaslužuje da radi ili ne zaslužuje da radi. Ja sam hteo to da radim, onda posle su me sklanjali, ono, nemoj to da ideš, ne budali se, ja kažem, pa što još malo ću da privučem ovi pratioce na Instagramu, tamo, bit ću popularniji, znaš, ono, šta me briga, 2-3 dana, skinem koji kilogram još, ono... Da, štrajk glađu. Štrajk glađu, da, kad se spremamo za neki sport. A čekaj, ste savjetovali šta, da uđeš u Srpsku naprednu stranku ili nekog iz vlasti, ovako neodređeno, jesu ti tražili da... Pa do sad mi niko ništa nije tražio. Pa ne, mislim, povodom taj profesor što te savjetovao, nađe vezu. Ne, samo mi je rekao, pa dobro, nađi ti vezu, kao, znaš. Neka nas pozove neko od ozgo, kao pa ćemo mi, znaš, da probamo nešto i tako dalje, znaš. Yes. A ono ne može normalno, formalno, ej, ajmo da raspišemo konkurs, naš javni konkurs, ajmo da vidimo, ajmo daj svoju dokumentaciju, pa ako budeš najbolji na sednici i nastavnom veću, mi ćemo da razmotrimo ko je najbolji i tako da... Da odaberemo. Pa bila su par puta, bio je konkurs i bio sam najbolji na konkursu. I ništa nije bilo toga. Bitno je da je predsednik komisije donio odluku da je taj neki kandidat bolji. A čiji je to sin, brat, otac, šta je? Stvarno ne znam čiji je sin. Stvarno ne ulazim u tu priču, ovaj, može da bude sin i predsednik Amerike. Uopšte me ne zanima. Ako sam bolji u njega, bolji sam. I ako on zna da sam bolji, zna da sam bolji. Znači, može bilo ko od njih da sedne ovde da priča sa mnom o bilo čemu, znači, ovaj, mogu da ih razbijem. U bilo čemu, znači, prva stvar, ja sam hteo, na primjer, na tom fakultetu da se organizuje kao neki ispit. Ispit za asistente. Znaš, ono, testove, ajmo pripremite testove, teoriju i ajmo praksa. Ajmo da se prođu svi mogući sportovi. Ajmo da vidimo, dečko, da li umeš da hodaš ili, razumeš? Ja. Da li imaš dve ili tri leve noge. Tako da, to je žalosno. To je žalosno što znači, dobro, to je, govorim za moj fakultet, znači ovo je za fakultet sporta i fizičkog vaspita. Znači, to je što većina njih, znači, ne ume da hoda normalno. A kamo li da drži rukomet, fudbal, odbojku, atletiku, a kamo li neke druge predmete. Ono, lako je sad, ono, imam ja knjigu, ja nabubam od reči do reči i dođem, ja sam sad profesor, ti si student, ajmo, druže, reci ti meni šta je to, ne znam, šta je to, čime se bavi fiziologija. Ajmo, reci nam koliko komora, predkomora, ima srce, ovo, ono, ajmo malo anatomije, ajmo malo, znaš. Svako može da nauči, da nabu. Treba, da. Tako, i šta, ja sam veliki stručnjak. Da, ja sam veliki stručnjak. Ili da odradi neko istraživanje. Ja sam odradio istraživanje, napisao sam naučni rad. Ja sam doneo pretpostavku i to jest dokazao sam da učenici četvrtog razreda mogu da skoče više od učenika prvog razreda. Pa normalno da će da skoče, bre. Da, da. Zar nije logično da će da skoče više? Pa normalno, porasli su. Znači, ojačali su, skočili su dalje. Uradili su 5 sklekova više, jesu spremni? Pa jesu spremni. Znači, mislim, možemo da pričamo mi i do sutra, samo kažem šta se dešava, i toliko mi je smešno da, razočaran sam, znači, jeste razočaran. Ali ako se setimo u početku razgovora, ja bih rekao da je tebe to dosta motivisalo, da baš uspeš u ovom mjestu. Tako je, to je deo, to je samo jedan deo. Znači, to je inicijalna kapisla, da kažem, koja me, da kažem, jednostavno samo pustila. Ono, znaš, kao neko te drži i drži, ono, ti se nadaš, drži te. I odjednom ti kažu, ej, izvini, sine, znaš, ono, to je onaj trenutak bio kao, pum, pustili su me da poletim. Jednostavno. Znači, to je bio taj trenutak. Ali, pre svega treba biti čovek. I shvatiti da dobre, kvalitetne ljude ne treba puštati. Kao što ja radim, kao što sad mene traže svi svetski brendovi, da ja budem njihov influencer, ambasador.
E, mi ne smemo njega da pustimo, potreba nam je. Njega prate, gledaju, vole ga. Znači, on, ljudi ga obožavaju jednostavno. Na njegovim javnim treninzima dolazi preko 1000 ljudi. On nam je potreba, nećemo da ga pustimo. Šta treba uradit ćemo za njega. A vidiš šta je ovde? Da, ovde. Ma bitno ja da mog sinčića, ćerkicu bacim malo, znaš, ajde, ajde, znaš. Ono, položi prijemni i stavi status na fejsu, moja ćerka je najbolja na prijemnom ispitu. Moj sin je najbolji na prijemnom ispitu, on je razvalio. Ono, bravo, svaka ti čast, mislim, nije ovaj, očigledno, stvarno, mislim, nisam se ni nadao drugačije, ja sam, ono, stvarno, mislim, verovao sam ja, znaš. Jasno, jasno. Znači, to je to, tako da, ovaj, to je poruka i želim tu poruku, naravno, mislim, to je i da kažem, deo ovog razgovora, naravno, našeg, našeg današnjeg razgovora, da svi oni koji žele da naprave svoj put do uspeha, put do cilja, moraju da pređu, znači, taj krvavi put da bi došli do kraja puta. To znači da prvo, nikome ne treba verovati. Drugo, svi mi treba da se klonimo negativnih ljudi. Treće, uvek moramo da pazimo s kim i kako pričamo, na koji način pričamo i koga, koga da kažem, puštamo u naš krug. Znači, s kim želimo da se družimo, s kim želimo da sarađujemo i tako dalje. Znači, ovaj, moj savjet je da se klonimo svih tih stvari i garantujem da svako od nas može da uradi šta god poželi ako stvarno jako to želi. Bez obzira, kao što sam ja uradio. Naprimer, to je bila ta obrazovna institucija, ja sam hteo da budem deo te institucije i hteo sam da se usavršavam, hteo sam da napredujem. Znači, i svi oni znaju, oni su svesni, svi oni mene znaju. Znaju ko sam, znaju šta sam i ovaj, tek će da znaju ko sam i šta sam. Marko, na samom kraju, poslednje pitanje je koji su ti budući projekti, pomenuli smo neke aktuelne, još jednom da ponovimo gde ljudi mogu da te nađu i opet kažem šta planiraš u buduće. Znači, imaš svoj taj projekat koji radiš sad trenutni, dalje, kakvi su planovi? Pa ovako, planovi su da osvojim ceo svet. Onako, znači, baš ambiciozno. Baš ambiciozno, mislim, ne želim da budem skroman, ovaj, planovi su mi da osvojim ceo svet i planovi su mi da me svi hejteri zavole. Znači, to mi je primarni cilj, da taj koji me najviše hejtovao, da dođe da kaže, ej, ti si moj prijatelj. Mislim, to je moj cilj, ono, da kažem, ono, znaš, ono, kao, ako ne možeš da ih pobediš, pridružim se. Znači, to je ta fora, mislim, to jeste činjenica, ono, druže, ako ne možeš da me pobediš, dođi da te zagrlim, ovaj, ajmo zajedno da radimo, znaš. To je mnogo bolje, veruj mi, znači, oni nisu ni svesni šta bi mi napravili. Kako bi mi imperiju napravili jednostavno od fitnessa i motivacije, znači ono, sve ta motivacije da napravimo neki, ovaj, šalim se. Znači, gledaj, moji primarni ciljevi su da naravno napredujem još više, evo uskoro izlazi moja prva knjiga Put ka uspehu, to je motivaciona knjiga, naravno to je prva, bit će još, naravno. Ko će biti izdavač, gde će moći da se naruči? Trenutno ne, vidjet ćemo šta, gde, kako. Ovaj, imam preko 3000 već rezervisanih primjeraka, znači, odlično, za odlično, tako je, naravno, mislim, preodlično. To je, znači, prvi primarni cilj, znači, knjiga. Kada bude ona izašla, onda vidjet ćemo dalje, naravno, imam ambicije da izbacim drugu, treću, četvrtu, petu. To je ta jedna stavka. Druga stavka je motivacioni govori širom Evrope, tako da, ovaj, do sada sam održao preko 30 motivacionih seminara širom Balkana, ovaj, onda javni treninzi, fitness treninzi, ovaj, isto širom Balkana, znači ono, da ne dolazi samo 1000 ljudi, nego 2, 3, 5 hiljade ljudi, znači to mi je primarni cilj, da vidim jednog dana, da vidim stvarno veliku masu ljudi ispred mene, da kažem, ljudi, ajmo da vežbamo. Mislim, to je iskreno, ne znam, san svakog trenera, san svakog stručnjaka, svakog i tako dalje. Sljedeći primarni cilj, naravno, snimanje i dalje visokobudžetnih spotova, ovaj, sljedeći cilj, motivisanje sve većeg broja ljudi i sve većeg broja fanova na mom Instagram profilu, znači to je jedna, da kažem, izuzetno
velika priča. Naravno, edukovanje još više trenera što se tiče mog programa Freestyle Power, znači sada imam 30, kažem, ali ko zna koliko ću imati u nekom narednom periodu, znači ono, ne želim da se ograničim brojkama, tako da broj je samo broj. Jasno. Marko, puno sreće i uspeha u daljem radu, hvala ti za ovaj intervju, pa se kroz neko vreme, nadam se, vidimo ponovo. Ništa, hvala što ste me pozvali. Naravno, uvek. Poštovani gledalci, ovo je bila emisija Intervju u produkciji Balkan Info. Prijatno.